veliki šef dostavio je sa drugarima garderobu koju su im poslali porodica i bliski prijatelji. Dalila Dragojević i njen suprug Dejan Dragojević dobili su stvari koje su im lično poslali David Dragojević i Ana Korać. Oni su se oduševili kada su videli pa su im se zahvalili. Pored Dalile i Tara Simov dobila je garderobu i plišanog medu od Soraje Vučelić i Koraćeve.